Veliki šef je na adresu Bele kuće poslao novo pismo koje je ovonedeljni vođa Nenad Alisiša pročitao zadrugarima. Dragi zadrugari, prodavnica je upravo otvorena, a u kupovinu ćete ići svi. U radnji ne može da bude više od četvoro. Pozdrav veliki šef, glasilo je pismo. Zadrugari su se potom uputili ka prodavnici, ali kao uobičajeno potrčali su brzinom svetlosti.